Stepan Karić nedavno izašao iz reality programa Zadruga 4, a mi smo hteli da vidimo koji su mu sledeći planovi i da li se privikava na spoljni svet. Pa iskreno, drugi put mi već da izlazim iz realitya, tako da adaptirao sam se odmah i nekako sam se vratio starom životu i starim prijateljima, starim običajima. A sad imaš navikama, ljubav? Sad imam i ljubav pored sebe. Kao što je rekao, Stefan ima i ljubav. Iz realitija nije izašao sam, već je ostao u vezi sa misicom Jovanom Lepojević. Pa smo ga pitali kako se ona navikava na sve što dolazi sa dobijenom popularnošću. Pa iskreno nije baš sve jedno, onako i ona se navikava. Ipak je onako, gde god da se pojavi, ljudi je prepoznaju i onda je malo neobično i neprijatno u nekim situacijama. Naravno da svi imaju onako pozitivno mišljenje o njoj, ali opet je onako, da kaže, neprijatno. Na drugu stranu je drago što, eto, naravno svima godi da te ljudi prepoznaju i da imaju lepo mišljenje o tebi, tako da privikava se polako. Pošto je Stefan drugi put da je bio deo tog projekta, ipak ima malo više iskustva od nje, pa da li joj daje neki savjet? Daje mi koliko mogu, koliko, eto, najbolje onako sama da svojom glavom nekako se navikne na sve to i da se privikne, tako da... Načuli smo da će se golupčići snimati za YouTube, pa su nedavno otvorili i svoj YouTube kanal. Pa jeste, da. Eto, nadamo se da će to sve biti kako treba. Iskreno, eto, nemamo ni jedan klip, imamo 2500 subscribera, tako da to je jako velik uspeh za nas. Hvala svima koji, eto, nas prati i zapratite nas u što većem broju. Eto, YouTube kanal možete vidjeti na mom Instagram profilu, tako da kliknite, zapratite i eto, imat ćete šta da vidite, to vam obećavam, bit će totalno drugačije od drugih. Stefan nam je otkrio i koji sadržaj ćemo moći da očekujemo. Pa iskreno, bit će svega, ali uglavnom neka putovanja. Eto, da, baziramo se na neka putovanja i na neke naše navike, na naš život, tako da ćete upoznati i nas i naše živote, tako da... Pošto će im fokus biti putovanja, upitali smo ga da li već sada imaju neku isplaniranu destinaciju. Pa nemamo, to će biti sve spontano. Vidjet ćete sve. Nismo mogli da ne primetimo njegovu novu boju kose ili bolje da kažemo dve boje, pa nas je interesovao koji razlog je bio za tu drastičnu promenu. Moralo je nešto da se promeni po izlasku, tako da to je bila frizura, najblaže moguće. Kad nas je lepo nasmejao, otkrio nam je i kako je Jovana reagovala kada ga je videla. Haos, mislim, smijala se, šta da kaže, niko nije... Vidi da svako da malo sam beo, malo sam crn, tako je i trenutna moja situacija u glavi, tako da sam se tako i ofarbao. A šta bi bilo kada bi se ona pojavila kao plavuša? Pa sigurno bi ja ostao u šoku. Stefan nam je u njihovo ime rekao i da nemaju planove da ponovo budu deo realitija. Nemamo, eto, hvala na tom pitanju, nemamo stvarno planove za ulazak u reality. Eto, to su nam planovi neki, da kažem... Lepi neki naši planovi koji će nam biti hobi usput, tako da baziramo se sad na taj YouTube. Njegova devojka je manekenka, pa da li bi bio ljubomoran kada bi sada, na primjer, radila reviju u donjem vešu? A nisam, stvarno nisam, ima šta da pokaže, ima šta kako to ona iznese, tako da sve je to, naravno, deo posla i ja se slažem sa svime što ona radi. A kako ona reaguje na udvaranja upućena Stefanu, rekao nam je za sam kraj našeg druženja. Pa dobro, slabo ih ima jer znaju svi da sam zauzet, tako da niko se ni ne trudi.